Da, molim. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Jeste li vidjeli oglas? Jeste. Crni luk, jel? Jeste, crni luk konzumni. 25 kg vreća. 80 para po kilogramu. 80 para? Da. A novih, jel? Jeste. A koliko je tu marke? 80 feninga? No, jeste 80 feninga, tačno tako. Ali da vas pitam, je li to luk onaj veliki ili velike glavice ili male one? Glavice, ko jabuke otprilike, tako, dobar je luk. Dobro, a odakle je? Uvozni. A uvozni? Jeste. Da li poljski, da li holandski, da vam ne bi znalo reći. Smrdi li taj luk? Pojma ne imam. Pa, mirisnite ga. Luk koji svaki, a taman posla sad da idem i da mirišem. Pa dobro, ja bih htio da kupim jedno 10 kila, koliko rekao ste znači? Pa ne može 10 kila, može samo vreća 25 kila. A ne može 10 kila? Ne može. A koliko košta 25 kila, ali popust kakvi, ne? Nema ništa popusta. A koliko to dođe, 8, 16, koliko? 20 dinara. 20 dinara. Mogu li ovako 10 dinara da vam dam u marki i 10 u nove dinare? Može. A jedno onda sa šamarijom. Što da ne? Sad to ukupno, ono da vam dodam, eto. Može li? Može, kako da ne. Pa kad ću ja doći? Do veče. Do veče, jel? Jeste. Šamaranje primamo uveče. Uveče, ono kad se ne vidi pa ono ljepše da pane, jel? Samo znaš što, uzmi barem džak luka, ono, barem kad to šamarim da ti dignem taj džak. Pa ne znam, možda. Barem jedan mali džakić, ono, da skuvam onaj. Baš to s lukom. Oli? Ne znam, razmislit ću. Dobro, razmisli dobro 2 put. Jer 3. put šamaram. A 3. put, nemoj nego 5. put. Pa dobro, 4 puta razmisli onda, pa imaš. Dobro, razmislit ćeš mi donijeti luk, eto. Tako. Dobro, a ništa ne prodajete sem luk, ne? Ne, ništa. Aha, dobro, ja. Dobro, doću da kupim onda to noćas. Hoću li? Doći. Ali ne rekao ste mi adresu. Adresa je 4. jul. 4. Može li 3? Još ću doći ranije pa da bude... Ne može. Ne može? Manje ne može. Ne može? Pa kod vas ne može ništa manje? Ništa manje, sve na veliko. Sve na veliko? Opa, znači, malo jedan šamar da vam opalim noću, mora 2, 3. Tako. Dobro onda.